Pa daj, zašto kažem. Ćao, mama. Jo, evo mene. Došla sam da ti čestitam novu godinu i želim ti prvenstveno zdravlje i sreću, onda sve ostalo, ali želim ti da ti bude najbolja ova godina do sad i da mi uvek ostaneš tako lepa, prelepa, doterana, sve. Moram da priznam, nedostaješ mi, ali Bože moj, vratit ćeš se. Tako da, inače, ne brini se ništa, napolju je sve, sve top top. Svi te volimo, svi te podržavamo u svemu, znaj to. I eto, to je to, da ja više ne dužim, ljubim te puno i puno mi nedostaješ, sreća nova godina. Volim te, Nini. Deset ćeš ti minuta, da vidimo. Deset ćeš. Šalim se, bit ću brz. E, ovo je Brendane, Brendane vidi. Mi smo ti snimili ovaj video klip pa da stanemo svi. Super si, tako se drži i želim ti sve najbolje. Duša moja. Srećna i zdrava i nastavi samo tako, volite tvoj najbolji drug. Opa, gde si, Maki? Dragi moja perice, žalice moja. Hello. Fredice moja. Iako si tek ušla unutra, moram da ti kažem da mi mnogo nedostaješ. Oh, i meni kafice. Nedostaje mi naše svakodnevne kafice, naše čavrljanje, tračarenje, jel te? Jel te, da. Da, da, Maki. Ovim putem želim da ti čestitam srećnu novu godinu, da bude duplo bolja od prethodne. Sve ono što je loše da ostaviš u staroj, da ponesti samo one dobre stvari. Želim ti puno zdravlja, želim ti puno sreće, želim ti jedan veliki pun džak para, naravno. Ah, kao i uvijek. Zato se gledamo tek za par meseci. Aha. A da znaš do tada svi te pozdravljaju, svi te podržavamo i puno pratimo. Ljubim te puno i uživaj dok si tamo. Hvala ću. Teko moja, volim ti, puno mi nedostaješ. Jaaa, gde ste kume, tičo? Volim vas. To su moje žene. O, mi je sestra rođena. Sve najbolje na ovom godinu. I ja tebe, Leo. A ovo je moja kuma. Volimo te, čekamo ti. Volim i ja vas. Žanče, družimo se. O, gde si nas, Toni? Svi volimo srećnu novu godinu. Čekamo te ovde. Ajde, pokidaj tamo. Viđamo se, nadam se, u skorije vreme. Kad se to završi, ljubimo te svi. Ljubimo, srećnu novu godinu. O, brat moj, gde si, brate? Voli se, brat. Imaš velike pozdrave iz Toronta. Jedva čekamo da te vidimo. Nadam se da ćeš doći kad se završi zadruga. Imaš velike pozdrave od svih, jedno čekamo da te vidimo. Ljubim te, volim te, drži se. Najjača si, najlepša si, najbolja si. Nisam drugo ništa ni očekivao. Ljubim te i volim te. Ja tebe. Pozdrav. Duše. Ja samo moram da pozdravim Daču.